Srpska napredna stranka zahteva hitnu sednicu Skupštine Srbije na koju bi se izmenio zakon o porezu na imovinu, jer sadašnje rešenje omogućava drastično smanjenje standarda građana Srbije i naročito u Beogradu, gde postoje, da kažem, i zone koje su neizdržive za plaćanje za građane, omogućiće da u 2012. godini ovakvim rešenjem kako sada postoji zakona o porezu na imovinu, veliki broj građana dođe u situaciju da ne može da izmiruje ovaj porez i da mora čak i da proda svoje nekretnine i da se, da kažem, iseli iz svojih domova u kojima generacijama živi. Smatramo da je postojeće rešenje doneto potpuno bez razumevanja ekonomske i socijalne situacije u kojoj se Srbije i njeni građani nalaze i zbog toga Srpska napredna stranka traži hitnu izmenu poreza o zakonu imovinu koji će omogućiti da građani mogu normalnije da žive, da plaćaju niži porez, a niži porezi će omogućiti i druge privredne aktivnosti da taj novac bude usmeren u privredu i zapošljavanje. Vlada Srbije je jedini i ključni krivac za povećanje nezaposlenosti u Srbiji. Trendovi koji su važili u 2010. godini, nažalost, se nastavljaju i povećavaju u 2011. godini, kada imamo da je analizom finansijskog poslovanja preduzeća i malih preduzetnika pokazano da u preduzećima imamo pad broja zaposlenih od 6,6%, a kod malih i srednjih preduzeća je ta situacija još teža i tu imamo pad zaposlenosti, odnosno pad broja zaposlenih za 11,11% u prethodnoj godini. Taj trend, kažem, nastavlja se i ove godine. Srpska napredna stranka zahteva da Skupština Srbije raspravlja o našem zakonu o javnim nabavkama, koji će omogućiti da Srbija uštedi 300 do 400 miliona evra godišnje, koji danas odlaze u korupcionaške tokove, koji odlaze danas u džepove tajkuna i koji nestaju umjesto da pune budžet i da tim novcem građani Srbije nešto dobiju. Mi smo davno podneli zahtev Skupštine Srbije i naš predlog zakona o javnim nabavkama. Skupština i pored toga što i vlada i svi nosioci vlasti govore o tome kako se tobož zalažu za bolju ekonomsku situaciju, za mere štednje, ne želi da raspravlja o ovom predlogu zakona i mi, nažalost, i dalje imamo u javnim nabavkama potpuni haos i situaciju da zbog velikog broja korupcionaških procesa imamo odlivanje od 3 do 500 miliona evra godišnje, umjesto da taj novac bude upotrebljen za, da kažem, neke radove za bolji život građana Srbije. Pa ono čime se bavi Srpska napredna stranka je razgovor sa građanima. Formiramo stručne, ekonomske i druge programske timove koji već to rade unazad godinu dana, ali koji će nastaviti da pružaju konkretna rešenja za izlazak Srbije i, da kažem, i beogradski tim za izlazak Beograda iz ove ekonomske krize, za poboljšanje svih ekonomskih parametara. I mi kao opozicija se trudimo da budemo vrlo odgovorni prema građanima naše države, da pokažemo da postoji drugačiji i bolji način da se bavimo ovim poslom i da njima omogućimo da žive lakše i bolje. Nažalost, predstavnici vlasti se, otkako su preuzeli vlast, bave samo marketingom i izbornom kampanjom. Ništa krupno ni urađeno na povećanju zapošljavanja, pošto imamo čak i u Beogradu, u kome se nešto bolje živi nego u ostatku Srbije, imamo veliki pad zaposlenosti, imamo situaciju da se sve što se odvija ne donosi nova radna mesta. I imamo veliki problem sa kojim se vlast uopšte ne bavi. Znači, ne suočava se tim i ne bavi se time, jer one žive neke drugačije živote, njih interesi običnih ljudi očigledno ne zanimaju. Mi zbog toga nastavljamo razgovor sa građanima, obilazimo ih, da kažem, od kuće do kuće, jer nismo u prilici da nastupamo često u medijima, zbog ozbiljne medijske blokade koju režim nameće i zbog toga se mi trudimo da na svim mogućim mestima, na ulici, na štandovima, od kuće do kuće sa ljudima razgovaramo, prikazujemo naš program i takođe njih pitamo šta misle da su veliki problemi i nudimo neka konkretna rešenja.